Zdravo, to se kaže zdravo ljubavi. Zdravo ljubavi. Zdravo ljubavi. Zdravo svima, hvala vam što ste uključili ovaj video snimak na mom kanalu, Visoka devojka, apsolutno. Nina ima svoj kanal, Nina K. Mulham dole, beba glavata. Ajde dole, dole. Dobrodošli. Dobrodošli na naš kanal. Današnji video je spontan, zbog toga što Nina ima neka super pitanjica našla na internetu. Tu su nam i kokice. I Nina je bila u fazonu, danas sam baš loša obučena, a vidi nam se samo glava, tako da... Pa dobro, nema veze. Tu smo najbolje. Najbolje smo svuda, ali ovo je baš ono... Uglavnom nismo imale nekakvih specijalnih razloga zašto da snimimo ovaj video, ali ja sam gledala neke slične video snimke i baš mi se učinilo da bi to bilo fora da napravimo zajedno, a budući da smo ono... Budući da kada je Nina u mojim video snimcima su najgledaniji, zašto da je ne iskoristim, samo je par kilometara dalje od mene. Danas sam je farbala. Danas me Sofija farbala, ispenirala, kosica mi je svilenkasta, mekana, lepršava. Ko mulhamu. I jedemo kokice i baš nam je okej. Okay. Baš nam je lepo. Eto, ja sam spremila ovdje na telefon ta pitanja i mislim da pošto sam ja gošća na tvom kanalu, mogu postaviti prva pitanja. Kako se tako zvanično, ajde, da imamo što će biti. Prvo pitanje, koja je emocija sada trenutno najprisutnija u tebi i zašto? Zbunjenost. Zbunjena sam u vezi svega. Mislim da je najviše ova cijela situacija što je u čitavoj planeti. Da ne spominjem više tu reč na K. Mislim da je sve to nekako uticalo da ja se zaista osjećam zbunjeno. Kad sam tužna, zbunjena sam. Kad sam vesela, zbunjena sam. Jedna sam zbunjoza, neka zbunjoza. Ne, zbunjena sam. Da. Ne znam, izgubljena zbunjena. Pa ja bi isto, mislim, želiš da ja odgovorim isto na to pitanje? Odgovorila smo se da ćemo obe. Da. Ona je htjela kao da ja odgovaram, a sljedeće pitanje ona, pa ja pa ona, zašto ja, ne bi obe? Ja bih mogla isto, ja ne bih rekla zbunjenja, ja bih rekla da sam da se trenutačno osjećam vrlo izgubljeno. Pa brate, to je isto. Nije. Kako? Nije. Izgubljena, ja sam izgubljena. Sam... Zbunjena, izgubljena. Dobra, izgubljena ajde. Sam zbog toga što ne znam što će biti s mojim poslom. Ne znam kako ću preživjeti ovaj mjesec. Zbog iste stvari koja je počinjena kada nije... zbunjena ono što ja sam zbog toga što... Ne zbunjena, nego izgubljena sam zato što trenutačno ne znam u kakvoj situaciji se nalazim, a ti znaš isto iz kojih razloga. Vrlo su privatni, intimni i to me užasno čini nesigurnom, zapravo i izgubljenom u cijeloj toj svoj situaciji. I sama sebe ne prepoznajem, način na koji reagiram i način na koji sama sebe doživljavam je totalno drugačiji od svega onog što mi se dešavalo u zadnjih 5 godina. Definitivno sve se skupilo od jedan put i ovo posljednje rezerve, snage, svako crpi. Da. I zapravo, ali ja smatram da ništa nam se ne da u životu s čime ne može se nosimo. Tako da ono... Vrijeme. Sve ima razlog. Absolutno. Tvoje je drugo pitanje. Šta si prvo pomislila kad si me prvi put upoznala? A čak i sad ti dva puta odgovaraš za redom. Pa da, ti si sad meni postavila pitanje, onda ćeš ti isto odgovoriti. Šta si prvi put pomislila? Sjećam se bilo... Ovo je transferna osoba. Da, sjećam se kad je upoznali smo se, to je bilo na Meringdamu. Znam točno. Ja sam čekala na krivoj strani ulice. I Sofi, mi nismo na pravo izašli. Da, odnosno Sofi, tadašnji mladen, samo se sjećam kako je, govorit ću on, dole pršao preko ceste sa tom kosticom koja je vijorila i u tom trenutku kad sam ga vidjela, sam odmah rekla sama sebi, Bože, ovo je isto trans osoba, samo on još to uvijek ne zna. To je bila moja prva pomisao. Okej. Okay. Ali iskreno reci. Pa to je tvoje mišljenje, što ja mogu iskreno. Ja sam imala, bila sam vila, vijorila mi se uvijek kosica i
i uvek sam pretrčavala ulicu. Da. Mislim, šta je istina? Da, istina je. To tako je bilo. A sad ja da kažem. Pa ja sam rekla, ja sam mislila da je to majka Andreje Pejić. To mi je prvo bilo. Ja sam ti to i rekla, se sećaš? Sjećam se. Ista Andreja Pejić. Znači, ono, malo ono... Malo lepše. Da, tako drugo reći, malo starija Pa verzija, dobro. Pa starija definitivno sam ja od stari. njega, on je, o Bože. Ja želim da mene oslovljavaju u ženskom rodu i da podržavate transrodna, a ja sama jednu transrodnu osobu sam oslovila u muškom rodu. Izvini, Andreja Pejić, Nema problema. verovatno gledaš ovaj video. Tako da, meni to bilo i sledeći moment. Isto je prva pomisla, onako dve, tri misli u jednoj, a to je bilo Boško kakva osoba sređena. To će se vidjeti da je došla friško sa Balkana, onako namontirana sređena. Bila je tip top. Sjećam se, imala sam Da, uvila si kosu. kosu, bila onako Kapu, Merlin Monroe šminka. style. I ona bila je raspoložena i bila sam u fazonu... Pričali smo, nismo zatvarali usta. Da, najsmješnije što smo zapravo se obje upoznale preko njenog prijatelja, Dečka. odnosno dečka, a ovoga, i Oni drugi. on je zapravo sjedio u kafiću sa nama i a mi dvije smo pričale ono 2 sata, mislim, i nismo prestale. On je krenuo već da zove neke prijatelje. A on je jednostavno umirao od dosade. Eto. A to malo, kako smo se Treće upoznali. pitanje. Koju svoju osobinu najviše voliš? Karakterno. Smuljeva kera. Šta Ne. si? Uljava kera. Šta je to? No to imamo u srpskom jeziku, kada je neko ono... Uljava, pa je ono... Besan, ono... Šalim se, to naravno ne volim. Šta najviše volim? Osobina, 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 osobina. Svoju neku karakternu osobinu. Pa volim što u dosta situacija mogu onako da se podignem, da vidim pozitivno, da iz cele situacije izvučem neku pouku i pretvorim šta god da meni koristi, da imam od toga ono nauk i da na kraju kažem hej, ono, pobednik. Sad, koja je to osobina ili šta je pisalo, uglavnom to smatram da mi je nešto, imam prirodno i zaista me spašava u dosta ono, Da. kad sam u danu. A ti? Šta voliš kod sebe? Pa Kako svoje šiške? to je istovremeno jedna stvar koju bih voljela promijeniti, a isto toliko i ne bih htjela promijeniti, a to je što ja u svakom čovjeku kojeg upoznam uvijek pronađem nešto jako dobro za što se vežem. Bez obzira koliko taj čovjek može imati drugih loših nekakvih karakternih osobina. I sad... Wow, da. I Da. nekako, ne znam, razumijete o čemu govorim. Mislim, to Uglavnom... jest lepo, ali nekada znaj da ti škodi. Da mi škodi. Eto, to bi mogla reći. Sam ja sad na redu ti? Ne, ti. Da. Četvrto. Da. Ko je utjecao na vas najviše? U kom smislu je ovo rečeno? Na tvoj život. A, ko je uticao? To sad si meni postavila pitanje. Aha. Pa ja mislim da je na moj život najviše utjecalo Sveće to od što meda. sam u pravom trenutku srela prave osobe koje su mi zapravo pomogle da krenem sa cijelom svojom tranzicijom. I mislim da je općenito u mom životu se uvijek desila situacija da sam određene osobe srela iz nekog razloga i da su mi te osobe zapravo pomogle da nađem neki svoj put i neki svoj način da ja pronađem sama sebe. I mislim da je jedna od tih osoba bila moja prijateljica Giselle, sa kojoj sam ti pričala, koja je bila moja studentica, koja mi je zapravo bila najveći ono nekako, kako bi to rekla, kick in the ass i pogurnula me da zapravo nešto učinim za sebe. A ti? Ja iskreno, ja iskreno,
Ja ne vidim, prvo ono što mi pada na pamet, nemam odgovor da je to bila neka osoba. Ja mislim da je to nešto u meni što sam ja, što imam u sebi, što me uvek tera da budem bolja, da budem veselija i ja strašno sam sama sebi dosadna ako sam uvek ista. I smatram da samim tim što upoznajem razne ljude, u ovom slučaju Ninu, koja samim tim što sam njen prijatelj, koji usput ono očevidac sam njenog života, koji je, opet kažem, njena tranzicija zna sama kako je u njenoj koži, ali ona to predstavlja jednostavno tako lako, lepršavo i to je još jedan ono bio znak da aha, to je to. Imaš iz prve ruke neku osobu koja je ono sve prošla ne glatko, već jednostavno savršeno se bori i živi i voli ko jeste i to se i vidi i samim tim kažem hej, imam osobu pored sebe i šta god da bude ne može biti lošijim, idem samo ka boljem. Ali, što je ošte pitanje bilo? Pa pitanje je bilo tko je najviše utjecao na tebe. Pa ajde, generalno je moj kanal i sve oko tranzicije i sad si ti spomenula tranziciju. Iako ovo pitanje prvo mi još ne pada na pamet nešto u vezi tranzicije da kažem, ali definitivno Nina mi je i ime nadenula samim tim. Ja sam bila Sofija. Međutim, od moga brata, ova ćerkica se zove Sofija i ne mogu to da im uradim. Tako da ona je rekla zašto ne boliš Sofiji. Ove, i naravno, zašto bi bila Sofija, zašto moramo biti srpska. Pa rekla sam ti da me i podsjećaš na onu Sophie Ellie Baxter koja je imala onaj popularni hit Murder on the Dance Floor. Zato što imaš jako tako lepu belu kožu. I to mi je nekako bila asocijacija. Da, to si upravo rekla. Znam Dobro. zašto da smo sedele i jele. Da, kod Palestinca. Kod Peto Palestinca. pitanje, što je bio tvoj najbolji moment u ovoj godini? Do sada. Do sada? Da. Definitivno kad sam već došla u neki mjesec sa hormonima, da mi još se nije, nije mi, nisu mi se nisu mi hormoni se igrali sa emocijama, nego sam bila stabilna. Rekla sam, wow, može doći ovaj stadijum gde kažem, he, mogu savršno se osjećam non stop, a da ne budem ono kao, oh my god, hormoni igraju se sa mnom, s mojim emocijama. Desilo mi se i sranje i uspone i padova, gde sam ono, uvijek sam bila kao, ja, ovi hormoni mi odmažu da ono, prebrodim neki period, a sada što god se desi, ne mislim da će hormoni da mi, da me, da me da me, da sam jednostavno ranjivija osoba zbog tih hormona, nego jednostavno, opet, sad sam back on track, svoja sam jaka i ovo imam što imam, ovu snagu, ovu energiju, koja je mnogo, da kažem, drugačija od onoga što sam imala pre i samim tim smatram da je definitivno to kad sam dobila te osjećaje, to je to. Ovo je sad ono, ušla sam u to, pratim, i nije mi ono kao teško, ono, ja da ću sutra plakati na ulici, imala sam takve situacije, da li ću na ovo odreagovati i tako, apsolutno mogu da kontrolišem sve sada. Ne moće kao da ja sad menjam svoje hormone, jednostavno skroz sam ono, kao da sam ovako rođena. S ovim nivom hormona koji je zaista drugačiji od mojih prirodnih. Mislim da je to highlight. Neću da dam nekoj osobi značaja, ali definitivno se desilo nešto jako lepo, ali da ne budeš i parice, ono klinka, ostavit ćemo to za kasnije, ako se bude nešto proradilo, jedna osoba koja žele da se snima takođe ovde, ali veliki utjecaj je ostavila. A ti? Mogu ja da odgovorim? Možeš. Iskrivila. Ustao. Pa meni je malo teško sad u ovom trenutku govoriti o tome što je bio highlight mog moje 2020. Ali reći ću da je to bilo usko vezano uz jednu osobu koju sam upoznala i koja mi je otvorila totalno neke druge horizonte u mom životu.
i približila mi je sve neke stvari koje do tad nisam proživjela s nikim. I Auč. na tome ću biti vrlo zahvalna i sretna, jer je promijenilo jako, jako puno mojih stavova, ali isto tako je uzdrmalo vrlo, vrlo snažno sve moje nekakve, svo neko moje samopouzdanje koje sam do sada imala, ali vjerujem da to postoji razlog zašto se desilo. Ali i dalje je to ono moment koji ću pamtit vjerovatno cijeli život, jer je totalno promijenio sve nekakve moje načine razmišljanja. Promijenio je način na koji sam ja doživljavala muškarce do sada i na koji su način oni doživljavali mene. Dakle, s njim sam dosegla neki moment kad sam se stvarno sama sebe identificirala kao što se identificiram u potpunosti. Če da stisnemo pauzu ili Ne. nećeš, idemo dalje. Si mi odgovarala na pitanje, jesam. Jesi. Moj Sad površ... imaš ti šesto. Šta bi... Je li ovo napisano nešto mene zajebavaš? Ne, Je to bilo tamo na tamo je sajtu. bilo. Šta bi voljela promijeniti u svom karakteru? To sam već rekla. To gledam i kao pozitivnu i kao negativnu stranu. Tu moju stvar da u svakom čovjeku mogu naći nešto dobro i to dobro staviti na ono Pedasa. pedestal, da ta osobu dižem do neba zbog nečeg, što nekad može biti jako dobro, a nekad može biti stvarno jako loše. Ali kad bi mogla nešto promijeniti, i ako je to samo jedna stvar, voljela bi da nisam toliko naivna. Prenaivna sam i previše vjerujem ljudima. Ti? Ja bi zaista volila da ne ujedam toliko ljude, kad mi je onako slaba, kad sam slaba, kad dođe ona žuta minuta, gdje se kaže žuta minuta? Kad mi dođe ono da jednostavno razmislim, spustim se, pa onda odgovorim kad se ohladim. Ja baš znam da te volim do neba i samo ako nešto razumeš ono kad mi nešto pukne, ja znam da okrenem leđa za uvek. Ono kad bi Za Sofi uvek. mogli pretvoriti u nekakav lik iz stripa, ona bi vjerovatno nosila veliki, ogroman mač kojim bi samo rezala u trenutku. To si ti. Ujebote. Ok. Sedmo, kad nekog upoznaš, koje osobine voliš naći kod te osobe? I koje osobine tražiš u toj osobi? Za me odgovorim na ovo posljednje malo pitanje, samo još jedna rečenica. Ali ja zaista, zaista, ja sam perfekcionista. Ja mislim da samo to igra, mene jebe, pardon na ružne reči, Hebe. mene hebe u životu samo to da ja budem zaista ono, da zaista ne povređam ni sebe ni druge. Ja zaista ne mogu da nađem nešto drugo što je problem. Da. Ono što želim da vidim, Kad nekog upozna, znači koje osobine tražiš u toj osobi? Želim da bude verna, želim da bude iskrena, da bude uvijek za mene tu. Buri tu, buri tu, kraj mene. Da, i baš da bude onako, ono... To mi prvo što mi pada na pamet. Da, ja isto, slažem se s time. Dakle, iskrenost, vjernost, bez obzira da li je to partner ili je prijatelj, i ja bih rekla također poštovanje. Poštovanje prvo iz razloga što svi dolazimo iz različitih kultura, Oh, yeah. sa različitim pričama i sa različitim traumama iz svog života, koje unosimo i u prijateljstvo, i u veze, i u Imaš sve... vodu? Koliko si mi Zapala je zapala? kolenica. I u sve ono što zapravo započinjemo s nekom osobom, mislim da je jako, jako bitno da smo vrlo iskreni
i da jasno govorimo o stvarima o kojima bi trebali razgovarati, jer čim postoji neka blokada, odmah nastaju nekakvi problemi, nesuglasice. Mislim, ti znaš jako dobro između mene i tebe kad se neke stvari zakuhaju, ali onda kad obje sagledamo neke stvari, uvijek nađemo neko rješenje i uvijek nađemo Ali neku... kad god si zakuva ili nešto, ja sam tako ono mač. Nina je uvijek tu ono, da smiri ili da odreaguje, zna ono, razumiješ, da bude zrela. A zato što sam te već upoznala dovoljno da znam da bukvalno kako reagiraš i na koji način reagiraš, ali još uvijek ne znam zbog čega se takve stvari dešavaju i zašto ih ne možeš kontrolirati dok su u mojem društvu. Ego, ali, glupi ego. Eto, to su tri stvari koje bi ja rekla, znači iskrenost, poštovanje i vjernost. Koji je tvoj najveći strah? Mislim, ovo pitanje je... Jako teško pitanje, ali ja se stvarno iskreno jako bojim ostati sama. Misliš onako kao... Da se ne ostvarim u partnerskoj vezi. To nije moj najveći strah, definitivno svi to strašno želimo, ali ja mislim da je meni strah, ja nemam najveći strah, nemam, ja toliko živim ono, u ovom danu, programirana sam i tako sam naučila da budem u ovom danu i samim tim, straha nema ako si ti u sadašnjem momentu. Daleko sam ja na svem u sadašnjem momentu. Ja sanjam i imam i brinem i ovo i ono, ali zaista poradiš s drugim ljudima. Ja nemam to. I plus, da ti malo možda olakšam, ako ti imaš ti kvalitete, ja znam da imaš, jednostavno ti ne bi možda... Ti ne želiš da budeš sama i imaš te kvalitete da ne budeš sama, tako da nećeš biti sama. Da. Meni je to nekako logično. Ne, htjela sam samo objasniti da to nije stvar da ja ne mogu biti sama sa sobom, nego ja jedno... Neko zvoni, samo malo.